Boga biti, to je 100 puta gore nego biti gospodar. Kada bi se ja još i dare na svet rodio, to bi sam po ti uslovno učinio da ne budem sluga. Još mi samo to teši da čitav svet nije ništa drugo nego sluga. Jer, na primjer, moj gospodar lekar, on je sluga svojih bolesnika. Advokati, trgovci zanatlije su sluge svojih mušterija, a sudije sluga svojih procesija. Ministar je sluga cele skupštine, skupština svojih birača, birači su sluge svojih kandidata, a kandidati kojim više plati. I sve. Tako dalje, dalje i na jedno izlazi i zavisi od slučaja. Ja sam danas slučajno sluga, a ministar je slučajno ministar. Sutra može slučajno ministar da bude sluga, a ja slučajno ministar. Sluga sam ponizan. Kada bih ja bio ministar, prvo bi se postarao za potomstvo. Dao bi se fotografisati da ima spomen od mene. A onda i za svoje bližnje. Pozvao bi celo ministarstvo na čast. A onda i za ostali narod. U redu bi novi zakon o plaćanju poreza. A onda, Bog me i za sebe. Isko bi da odem u penziju, pa bi onda mirno, spokojno živeo i davao novac pod interes. Da? Kako bi to lepo bilo. Kad bi bilo, more, mani se, Jovane, umstovanja, nego gledaj svoja posla. Posla? Pa ko bi radio posle ručka? Gospodin spa. Gospodja takođe spa. A gospodjica, ako ne piše ljubavna pisma, takođe spa. E pa, i Jovane, i ti ćeš spavati. Naslonjačo moja draga, u tebi sam sanio više puta o lepšoj budućnosti. U tvoje ću se naruši i sada da bacim. Lepa ova naslonjača. Mora da su je sluge izmislile. Opa, ja u novom delu, kakva štetljivost. Gde je gospodaro šlafok? Štetljivost je kruna svih ostalih pralina, rekao je jedan filozof, čije ime po svojoj prilici nikad nisam čuo. Sada se ja od tebe, svete, praštam, ali na kratko vreme. Dok gospodar po mene ne zazvoni. Jovan, i to po svom običaju na slonjači bratovljenom šlafu. Sasvim dobro. Neću ga još probuditi. Prvo da vidimo šta mi Milan piše. Slatka moja Evice. Ja ću doći tačno u 6 sati. Ali ako želiš pre, ja ti mi javi, jer bih se i onako vrlo rado oprostio jedne nesnosne posete koja mi je za posle podne prijavljena. Kako stoji sa našim stvarima? Hoće li naša ljubav još dugo ostati nesposna tajna? Jedva čekam da celom svetu kažem da te neizmjerno ljubim, tvoj Milan! Jao, moj Milan, kako me samo voli! Kako je nestrpljiv.
Zar ja nisam? A kad bih smela samo bratu da se ispovedi. Ma ja sam toliko puta pokušala. Toliko puta pokušala, pa kad sve mislim, gotovo je, rekla sam. A meni se sve tako nešto, sve mi se tako nešto stegne ovde i ja onda nisam u stanju ni reči izustiti. A kada bi me zapitao šta mi je, ja mu kažem da me boli glava. I onda me on po sata savjetuje kako treba da se čuvam od promaje i da mi neke pilule koje mora da gutam i kriven duša. Joj, pismo. Ma do sad sam zbog Milana 127 pilula progutala. A toliko žrtava valjda nije primjela ni Julija svome Romu. Ali brzo da mu odgovorim. Čini mi se kad mu pišem, s njime razgovaram. Dragi moj! Dragi moj, tvoje sam pismo primila i poljubila. Veliš da ćeš doći u 6 sati, a ako želim pre da ti javim. Da kako, što pre to bolje. Tako ćeš se bar uprostiti nesnosne posete koje te očekuje. Moji još ništa ne znaju, zato naša ljubav mora ostati tajna. Čuvaj se, molim te, da se kako ne odeš. Do skorog viđenja, tvoja Jelica. Tako. Pismo je gotovo, a sada ću da probudimo postiljon d'amora. Jovane! Jovane, more! Ne drmajte me. Šta je? Šta govoriš? Ne drmajte me kad se fotografišem. Jovane, šta je? Neka Miro dobije deputacija, o Bože. Deputacija? Ostavite mogu, vidjet ću je kasnije. More, Jovane. More, Jovane, da ti još spavaš! Užao se ministarska fotelja, nulja. Ma šta je tebi? Ustaj kad ti kažem! Jovane! Dajte penziju, ništa drugo ne traži. More, Jovane, da ti još spavaš! O, ja? Gospodjice, pa to ste vi. Zašto mi se sačekali da primim penziju za ovaj mesec? Vidi, ovo ćeš pismo predati gospodinu Milanu. Razumem. Ali onako da niko ne zna. Kažem ja da nije spavao. Jovane, evo ti pismo. Dobro. Ali, molim te, Jovane, budi tačni. Molim te, budi tačni. Stvar je stvarno žurna. Razum. Cena je jako pala. Kod prvog pisma bila je mnogo veća poštarina. Ali kakva poštarina, takva i pošta i poštar. Ko manje plati, duže čeka. A ja ću da zažmurim kako li došao do moje penzije. A pismo neće mu ništa škoditi da se malo zgreje u mom džepu. Gde smo ono stali? Da, da. Skupština. Ja u skupštini. Penzija, da, gospodo, imate reč. Gospoda. Da, da, tu sam. Jovane! Evo me, evo me, evo. Bože, nikad nije dobiti intervenciju. E, Jovane! Da, izvolite. Moram je i ja 10 puta vikati. Gde je moj šlafrok?
sad odlazi, pa budi tačniji ako želiš meni služiti. Služit ćeš i ti mene samo dok se razboli. 2 sata i pol. Što znači da se spalo čitav sat. Baš je lepo ovako malo odmoriti posle ručka. Moja žena zacelo još spava. Idem da je probudim. Servus Vaso! Servus Lazo, ko je dobro. Izvoli, sedi. Hoćeš li cigaretu ili više voliš na mulu? Neću ništa, nemam vremena, moram odmah ići. Došao sam samo da ti javim da će moja žena doći k vama na poslepola. Tome će se moja Marija sigurno mnogo obradovati. Idem odmah da li kažem. Ostani samo! Reci joj docnije. Imam nešto razgovarati s tobom. Pa je li što ozbiljno? Sasvim ozbiljno. To jest, i nije baš tako ozbiljno, ali je ipak dosta ozbiljno. E, hulja bio ako ti išta razume. Slušaj, doktore, jesmo li ovde sami? Sasvim sami. Pinči je u drugoj sobi. Ko? Te mi uvek tu ludorije. Slušaj me, doktore, ja bih te nešto molio. Prvo da to što ćeš me moliti ne kažem tvoje ženi. Ha? To se razume. Drugo, da to što ćeš me moliti odmah učinim. A to se razume. I treće, da mi u podobnom slučaju na usluzi stojiš. I to se razume. Dakle, znam već šta je. Izgubio si na pokeru, pa ti treba novaca na zajem. Ni nalik. Onda na tabliću. Ali ni nalik, kažem ti, sasvim nešto drugo. Onda stvarno ne znam o čemu se radi. E pa da si ne slušao, već bi onda to znao. A ti govori, čoveče, govori, pa ne može čovjek reći da išto da iz tebe. Lepo, le, još sam ja kriv. Dakle, slušaj. Slušam. Tebi je poznato da sam ja još kao neženjen. Dakle, pre 3 meseca. Tako je. Imao jedno malo poznanstvo sa gospođa Emića. Hoćeš da kažeš da si vodio ljubav? Poznanstvo, ljubav, kako se uzme. Ali to je bilo još kao neženjen. Dakle, pre 3 meseca. Dobro, dakle, pre 3 meseca. Dok si još bio neoženjen. Ali, hoćeš li me pustiti do reči? Pa čutim kao mušica. Dobro, dakle, gde sam ono stalo? Pitao si me jesmo li sami i ja sam rekao da jesmo. Dobro, dobro. Dakle, pre 3 meseca, još kao neželjen, vodio sam ljubav sa gospođom Emićom. Bez znanja njenog muža? Ma naravno, naravno. Ona mi je jedared i pisala. Onako kao što se to već piše. Dražajšći Lazo, ja te volim, ja te ljubim. A ti si moja vernost, smrt, grob. Tako, tako, na tu formu. Ja te obožavam. Moj život, moja nada, uteha. Od prilike tako, slušaj me dalje. Slušaj me dalje. Dakle, a gde sam ono stalo? Pitao si me, jesmo li sami, ja... Pa da, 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 znam već. Dakle, onoma, kad sam bio na besedu, u četvorci, reče Mjerica. Gospodine Dražiću, vi bi se me jako obavezli, ako da. Bi se... Gospodine Dražiću, vi biste me jako obavezali kad biste mi moje pismo vratili, ako vam mogu time uslugu učiniti. Rekao si ti? Da. Ja ću ga odmah po pošti poslati. Ne, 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 ni pošto po pošti. Reče ona? Da. Jer moj muž od skora sva moja pismo otvara, pa ako možete onako ispod ruke. U tom se figura svrši, ja više nema dok prilike zapitati je kako ona razume to ispod ruke. U to vremena više nisam imao i razmišljao sam kako da to učinim, dok se najposle nisam setio tebe. Ti si njen kućni lekar, jel? Ja
sam tako radostan. Znači, nisam se prevario. I sad dolazim sa svojom lovom. Evo. Evo. To je to pismo. I ja te molim kao svog prijatelja da ga predaš gospodjevici. Ja. Ti, da? Kada ti ideš na ovoj zira, ti ćeš joj predati i kazat ćeš. A šta ćeš joj kazati? Kazat ću joj... Evo, gospodin Dražić šalje vaše ljubavno pismo. Ne, ni pošto. Kazat ćeš joj da joj šaljem obligaciju iz njene parnice. Koju je izgubila. Kako? Da, ja sam joj dobio parnicu. Onu ili ovu sa ovom obligacijom? Da, imaš pravo. Molim te lepo, nemoj da zaboraviš. Ja sad idem, imam još malo posla, pa ću docnije doći. Dotle će i moja žena već biti ovde. Dakle, molim te lepo, nemoj da zaboraviš. Pa vidi, zapečati ovo pismo u kakvu kovertu. Ja nisam imao vremena, upravo bojao sam se da ne opazim. Već znaš to. Ne staraj se. Hvala ti, prijatelju. Uostalom, mislim da nije nužno da kažem. Šta? Da moja žena ne mora o tome ništa da zna. Pa to se podrazume. Da se slučajno ne zagovoriš. Ne staraj se. Uostalom, ja ti u podobnom slučaju stojim na usluzi. Hvala lepo. No, mi se muški već razumemo. A sad s Bogom. Gledaj što pre, ja ću doći malo docnije. Zbogom. Zbogom. Samo pazi da ne opazi moja žena. Ne staraj se. Ko bi rekao? Gospodin Laza i... gospođa Evica. Da sam danas umro, ne bih to ni znao. A sad šta mu je drago? Koliko uzdaha, koliko zakletvi i koliko ortografskih pogrešaka nema u ovom pismu. Hoću li ga pročitati? Nisam ljubopitan. Znam na pamet sve šablone po kojima se pišu ovakva pisma. Ajde sad da ga zapečatimo pečatom. Večite zaboravnosti. Na zdravlje spavanje, gospodine mužu. Jesmo li se ispavali? Moja žena. Nešto je turio u džep. Ženice, draga, jesi li to ti? Mužu, dragi, a šta ti radiš? Ja? Baš ništa. A što ti gori sveća? Sveća? A gde gori sveća? Pazi, stvarno gori sveća. Baš je smešno kad po danu gori sveća. Krije nešto od mene. A da nisi pečatio pismo? Pismo? Tamo posla. Ja sam... Zapalio sam cigaretu. Ali ti ne pušiš? Ne pušim. Ne pušim, da. To sam sasvim zaboravio. Pa što si onda palio sveću? Što sam palio sveću? Što? Da, zapalio sam sveću da vidim kako gori, jer su danas sveće tako rđave da je to strahota i pomisliti. Nije ništa istina. I jedva sam se jedarit izvukao. Je li? A da nije neko bio kod tebe? Niko na svetu. Niko na svetu? Da. Bio je gospodin Dražić, Laza. Poslao ga njegova žena, Sofija, da kaže da će doći na poslepodne. Baš je lep taj muž, taj siromak Laza. Pa šta ti je smešno na njemu? Pa zar ne vidiš kako ga žena drži
pod papučom. Ha, pa to je samo znak da voli svoju ženu. Hoćeš da kažeš da ja tebe ne volim? Ja to nisam rekla. Ali tek... Ali tek bi volela da sam i ja pod papučom. Draga moja Marija, zar ti nisi srećna i zadovoljna? Ja to nisam rekla. Ali tek... Pa no šta je to, ali tek? Ništa. Ja sam tako srećna. No, no. Nešto je sigurno. Da vidimo. Hoću li pogoditi? A možda nov šešir? Bi li išla samo na besedu? Ja. Pa ja stvarno ne znam šta je to, ali te. Ništa. Rekao da nije ništa. Ja sam tako srećna. Samo bih voljela... No? Da nisi... Šta? Lekar. Lekar. A što? Zato što lekar ide da leči. A da šta bi ti htela da lekar radi? Ide svakog da leči. A da koga bi ti htela da lekar leči? Pa samo muške da leči, samo mu... Tako, tako. Sad smo načisto, znamo gde boli. Draga moja Marija, pogledaj me u oči i reci mi iskreno. Jesi li ti ljubomorna na mene? No, no. Na sredu sa istinom, jesi li ti ljubomorna? Dakle, jesmo. A zašto ne znamo ni sami? Ili ćeš možda reći zato što me voliš? Draga moja Marija, osnov prave iskrene ljubavi to su poverenje i poštovanje. To su dva stupca na kojima leži prava ljubav. I što su ti stupci viši, tim je i ljubav usješenija. Pa samim tim, što ne sumnjam da me ljubiš i poštuješ, tim treba da imaš i poverenje u mene, jer ti me činiš srećnijim i mene i sebe. A zna se da je ženska najsrećnija kad ume drugoga da zadovolji. A šta je ljubomora? Ljubomora je glasa poverenja, a ne poverenje je crvić koji što veći biva, tim veći u jamu kopa u poštovanju. A nestane li poverenja i nastane li nepoštovanja? Stane i ljubavi. Pa sad, reci mi, draga Marija, jesi li ti ljubomorna na mene? Nisam. I nikad neću. Dobro, onda je sve u redu, mir je učinjen. Još, samo da ga potvrdimo pečatom. Da nema drugih doktora u varoši. Iako da sam opet postala biti ljubomorna. A, ne, draga Marija, pa to ne sme biti. Ti si jedno neblagodarno stvorenje. Tebe tvoj muž voli. Sve ti čini više nego što treba. O, da, ja sam tako srećna. Ma tako zadovoljna. Ma, samo da mi je znati šta je turi u džepu.
Ali što ne bih znala ta, ja sam njegova žena, a muž ništa ne treba da taje od svoje žene, jer to bi bio znak nepoverenja, a poverenje je osnov prave ljubavi i sam je tome govorio. Šta može biti u njoj? Hoću li ga zvoliti? Pa sad već moram. Dragi moj, tvoje sam pismo primila i poljubila. Veruš da ćeš doći u 6 sati ako želim pre da ti javim. Tako ćeš se bar oprostiti nesnosne posete koja te očekuje. Moji još ništa ne znaju, zato naša ljubav mora ostati tajna. Čuvaj se da se kako ne odaš do skorog viđenja. Tvoja Evica. Dakle, ljubavno pismo na njega moga muža od gospođe sramota. Po 100 puta sramota. Moj muž, dakle, mene vara. Mene svoju ženu koja ga tako iskreno voli. Pa je li to poverenje? Pa je li to poštovanje? Nesnosne posete! Ma njemu je nesnosno samo kad je u svojoj kući i sa svojom ženom. Ja to neću, kaži. To je smrtni udar za mene. Čuveno. Mene izdati. Tako lepu ženicu. I drugu voleti. O, tako maturu vešticu. Amo, pretvara se da me ljubi. I ti si sirotica verovala. Ma za šta? Ma neću više da čujem za njega. Znaš šta?
Treba da se rastaviš. Kako? Pa tebi je moja nesreća smiješna. Pa ne, izvini, draga Marija, ali ja se moram smijati kad te vidim tako, tako žalosno zbog jedne malenkosti. Malenkost? Tebi je to malenkost? Pa malenkost, Ludorija, nazovi to kako god hoćeš. Ma zar nije dosta što moj muž mene vara i sa drugom ljubav pravo? E, ali to samo znači da u njegovom srcu ima mesta za dve. Ali to ne sme biti. Ali to ipak biva. Dakle, da se zadovolji? E, to radi svaka pametna žena. Lepo, Boga mi. A, nije lepo, ali je korisno. Nego slušaj ti ovako. Ti ćeš lepo da odeš kod svog muža i ćeš da mu kažeš ovako nekako. Slušaj ti. Ostavi se ti, Evice, dosta sam ti ja na vratu. E, a tvoj muž ako je malo pametan, on će to lepo uvideti pa će se okaniti, Evice. A ako nije, onda badava i plači jadikovanje. Moram ti reći da me tvoje reči ni malo ne sudiš. Ma još sam nesrećna što sam bila. Ma umirit ćeš se ti dok malo pre zalogajmo. Stvarno, žena, šta si spremila za užinu? Izvini, ja sam potpuno zaboravila. Pa ti sada nemaš apetita ni za šta drugo. Misli su ti sasvim oduzete nekim tamo ljubavnim pismom gospođa Evice. Ali vidiš mene, na primjer, ja sam ti malo manje sentimentalna, malo više sam gladna. Imaš pravo, no i na kafu sam zaboravila. Jovane, donesi ti postavi kafu. Tako, ma ko bi se još jedio na muški? Nisu oni vredni da čovjek zbog njih pokvari svoj apetit. Pa ono, što se mi više jedimo, to se oni više smeju. Šta više, ponose se kad im prebacujemo da su tako neverni i nestalni. Ma kad ih čovjek vidi kako se razbacuju, pomislio bi da su sve ženske očarali. Oni ne mogu ni sa jednom da izađu na kraj. Pa onda da se mi još jedimo, joj, dragi moj, dragi moj, možete čekati dok se ja razjedim. E, super, kafa je tu. O. Jovan? Malo šećera? Neću ništa. Zar gorku kafu? Gospodin Vidić sa gospođa Evicom korespondovao.
O, još kako, još kako. Oni dakle drže da je to Vidić. Ja? Bože sačuvaj! Stvar baš nije nimalo smešna. Jel te da nije? Naprotiv, vrlo! Ja držim da muž treba samo svoju ženu da ljubi. Osobito takvu kao što ste vi, milostiva. To sam i ja mislila. Samo za svoju ženu da živi. Tako sam i ja mislila. A ne da svoju ženu vara. Zaista moram reći da basa nema srca. I jel te da nema? Vi to nikad ne biste učinili, zar ne? Ha, Bože me sačuvaj! Pa baš i da učini! Vama je vaša žena najmilija, jel da? Kakvo pitanje, nema sumnje! Pa baš, a moj muž ne mari za mene. Ja nisam ustane njega da usrećim. Lola, milostiva, prava Lola. Ma on je nevernik. Bekrija je, sram ga bilo, puh! Ja mu svoje prijateljstvo otkazujem. Mogao bi me još i pokvaliti. Ja, tako ga osuđivati zbog jedne malenkosti, nemate pravo. Ali ženo... Nema tu, ali nemate pravo. Svi ste vi miški isti, znaš. Nisi ni ti nešto mnogo bolji, pa se ja zato ne ljudim ni najmanje. Ali ja kao mislim... Iz tebe, Marija, govori ljubav. A iz tebe govori zavist i to je sve. Treba biti ovako hladno krvar, ko ja, na primjer. Ali šta ćemo kad je ovo, ovde, ovo? Malo njima dato. E, ali evo neko ide. To je on, gospodin muž. On? Gospodin muž? Sad će biti komedije. Ženo, da mi idemo kući. Znaš kako je, ljubavni prizori, kuće mi. Molim vas, ostanite. Molim vas. A ne, to nikako. U ovakvom je trenutku svako prisustvo neprijatno. Ženo, ajmo kući. Molim vas, ostanite. Budite svedok moje nesreće i njegove lažljive. Ali ja kao mislim... Pa dobro, dragi, ajde, ostanimo kad nas gospođa Marija već tako lepo moli. Ali žena... E, Lazo, sad si kanda bolio. Dobar dan. Dobro nam došlo. Oprostite me što nisam bio kod kuće, ali znate kako je dužnost pre svega. Dužnost je pre svega svoju ženu ljubiti. O, Lazo, ti jesi odavno već ovde? Dosta sam rano došao. Kako mi ladno odgovaraš, pomislio bi čovjek da se srdiš na mene. A moja ženica, kako je danas? No, Marija, zar ti nemaš reći za svoga muža? Nemam. Počinje sjevati, ja bih tako volao druga. Laza je hladan, moja žena srdita. Ne biste li mi, možda vi, gospođo, mogli rasumačiti ovu čudnovatu boju? Pa znate, ja zaista ne znam da li sam ja za to pozvana. Molim te, reci mi, ja ovako ne mogu od jedna. Ni pošto, Sofija, ni pošto, znaš kako je. Najbolje da mi idemo kući. E sad je dosta. Ili mi odmah recite šta je, ili ja idem kući. Od kuće, negde. A ti bi opet negde. U kafanu. Pa ništa, molim vas, ništa, znate, malenkost, još što ste mi, jedno ljubavno pismo, znate. Vidjet ćeš već kako. Docnije, drugi put, ženo, hajdemo kući. Kako se čini nevešta, ma to je isuviše. Šta je isuviše? Pa ti misliš da mi ništa ne znamo. Šta znate? Dakle, da vam ja kažem. Tajna sa ljubavnim pismom gospođa Erice otkrivena je.
Šta? Ti se smeješ? Ženo! Hajdemo kući. Molim vas, oprostite, na to sam sasvim zaboravio. Da, takve se stvari ne držu šlagro. Upravo si, tamo sam ga zaboravio. Ženo, bre, hajdemo kući. Dragi prijatelji, oprostim. Moja zaboravnost je sve. Šta? Ja da ti oprostim. Znam. Ja ti nemam šta opraštati. Znam, prijatelju, poslije ću moliti i tvoju ženu, ali tek prvo moram tebe. Šta to znači? Šta to znači? Šta to? Pa, znaš kako su me onako brzo odazvali, sasvim sam zaboravio na pismo. Kako pismo? Kako pismo? Ja ne znam ni za kako pismo. Šta se praviš ludi? Pa jesi ti danas poslije ručka bio kod mene? Pa, onda? Nisi li mi ti predao ono nesrećno pismo da ga predam gospođi Jevici, jer ti ne želiš ništa da imaš ništa sa njom? Dakle, to nije tvoje pismo. Da. I to je pismo moga muža. Tada kako? I samo je trebalo ti da ga predaš. Tada kako? Pa ste ga zaboravili u šlatroku. Tada kako? Trebalo je da ga zapečatim, na to ruslo moja draga žena i ja ga stavim u džep. Jo, slatki moj maso, kako sam nepravedna bila, stani. To je dakle tvoje pismo. Gospode, u tvoje ruke predajem duh svoj. Pa šta čutiš, švarnicu? Neverniče, izdajiče, zlikoče, bre, jedan! Pa to za jednog oženjenog čoveka što ima ovako lepu ženu, bre! Ne se tako drži zakletva vernosti koju si mi pred oltarom obećao? Jer se tako uzima za ozbiljno ono kad je matičar rekao želimo da vam bude lepo, da traje dugo, da se radujete jedno drugome, želimo da živite u uverenju da ste danas učinili jedno najljepših poslova u svome životu. Zakon kaže da muž i žena treba da budu ravnopravni, a to može lepše i lakše da se kaže, povećate svoje obaveze da ne biste tako ugrožavali prava drugih. I brak ne može biti cilj, on može biti samo mogućnost do ispunjavanja vaših pojedinačnih odnosa zajedno. I budite ljubomorni, ali ne jedno na drugo, već na svoj brak. Čuvajte ga, negujte ga, pazite ga i neka ovaj dan bude srećan početak vašeg zajedničkog života! Sama lekost, Lodorija, ma ko bi se zbog toga još jedio? Šta? Pa jel to nije dosta što moj muž mene vara i što sa drugom ljubav pravo, to nije dosta? Da je samo znak da mogu on srcu na mjesto za dve. Ali to ne sme biti. Ali to obično bila. Zaista lepa načela. Pa nisu lepa, ali su istinita. Nego slušaj ti mene, Sofija, kaži svoj muž ovako. Slušaj ti, Lazo, mali sevice, pa dosta sam ti i ja na vrat. Ja sam najnesrećnija žena na svetu sad. A ti? Tako i da si mi ovde pred ovim ljudima rekao ko ti je ta Evica? Evica! Evica! Nikad nisam čuo za nju! Pa jesi li možda ti vam se vratio? Tebi ja pitam tebe, odgovori, otkud tebi ovo pismo? Otkuda meni to pismo? Otkuda meni to pismo? Otkuda tebi to pismo? A otkuda meni to pismo? Pa to pismo sam ja našao. Zamisli, molim te, ja sam to pismo našao. Našao? A gde si ga našao? Gde sam ga našao? A gde sam ja to pismo našao? Pa, našao sam ga, kad sam došao Vasi da mu javim da će doći posle podne kod njega u posetu, kao što si mi bila rekla da ja. Da gospođa Marija ne bi kod god na drugo mesto otišla, kao što sam i učinio. Pa eto neka kaže Vasa. Vasa neka kaže. Da. Za pismo te bre pitan kakvi Vasa. Za pismo? A gde sam ja našao to pismo? Gde si našao pismo? Pa našao sam ga. Tu. Tu? Tu. U ovoj sobi? Da, u ovoj sobi. Važno što.
To znači nije tvoje pismo. Moje? Moje? No, to bi lepo bilo, ali to je uvreda za mene. A otkuda da se pismo u šlafroku nađe? U šlafroku? U šlafroku se otuda našlo što ga je Vasa u šlafrok turio. Eto, neka kaže Vas. A otkuda pismo gospodina Bidić ako si ga ti našao? Pa ja sam to pismo našao, pa sam ga predao Vasi. Pa tako. A što baš njemu? Pa, što baš njemu? Pa što se njega tiče? Lazo! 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 Ne, toliko tebe, ne toliko tebe, koliko... Koji je ono potpisana pismo? Na pismo je potpisana Evica. Dakle, se Evice tiče. Evice. Da, Evice. Moje sestre. Moje zao. Tada kako? Ne zove li se ona Evica? Pa pojmite li sad, dakle, celu stvar? Ja sam pismo naša, ovde u sobi. Pismo ljubav, potpisana Evica, brat joj najbliži, komedija, škandal, plač, suze, pa eto kako se pismo u šlafroku našlo. Pa tačno. Kako to ranije nisam mogla da se setim, pa Evica došla. Ali ko bi pomogao i da pomisli da... Jo, dragi mužu, hoćeš li mi oprostiti? Upravo ne bi trebalo. Nisi zaslužila, ali ja sam dobar čovjek, pa ne mogu da se na tebe rasrdim. Evica da piše ljubavna pisma, to ne može biti. Moja je tako mlada, mirna, neiskusna. I nisi ti nema poznanstva. Osim... sa gospodinom Milanom. Ali ne. I on kad dođe samo dve, tri reči progovore, ma to ne može. U osnovu možemo da je priupitam. Evica! Ne. To nikako. Sirota mlada devojka pa da se pred nama ispoveda, pa to ne ide. Već kad nas samo budete s njome, da je možete zapitati, jel? Sad, pred nama, svima, nipošto, samo bi mi još to trebalo. Ženo, hajdemo kući! Ali evo gde dolazi kao poručena. Dolazi! Da li da padnem u nesvest? Dobar dan! Klanjam se. Ljubim ruke milostive, nisam ni znala da ste ovdje, inače bih ranije ostavila posao. Draga naša Evice, dosta ste rano došli. To mi je milo, jer to je znak da ćete duže ovdje ostati. A ne, varate se, gospođice, jer mi odmah idemo kući. Nije li tako, ženice, draga? Pa vidjet ćemo, dragi, to zavisi od naše drage Evice. Od mene? Da. To ćete još dugo ovdje ostati. Ko zna? Pa ja znam, draga snako. Jer mi je društvo milostive goste svakda prijatno bilo. A šta ti je još prijatno? Meni? Ima toliko prijatnih stvari da je stvarno teško sve nabrojati. Naprimer, ljubav. Amor. Je t'aime. Za ljubav ne znam da li je prijatna. Šta je to? Ne znam. Evice, pogledaj u oči. Ali snaho, jesi li ti kad god u svom veku pisala pismo? Pismo? Da kako? Ja? Pa svom bratu kad sam bila u vaspitalištu, pa učiteljici novu godinu, drugaricama Božić, badnje veče i pisala sam pismo. Onako drugo pismo, što kažu ljubav pismo. Drugo? Pismo drugo? Naprimer, ovo pismo. To pismo, baš to pismo, istina je,
Ja sam pisala, ali samo radi vežbanja u stilizaciji, jer je naša učiteljica rekla da se valja vežbati u pisanju pisma. Ja uzmem i pišem. Šta je sad? Pa ova priznaje. Sad i meni ništa nije jasno. Erica, nisi ni u kog zaljubljena. Ni u koga. I niko u tebe. Pobogu snahu, pa ko će u mene? E, pa onda možemo da pročitamo pismo. Kaže. Dragi moj, tvoje sam pismo primila i poljubila, i tako dalje, i tako dalje. Veliš da ćeš doći, i tako dalje, i tako dalje. Tako ćeš se baš oprostiti, i tako dalje, i tako dalje. Kao što se čini, onda se ovo pismo izgubilo. I ako ti govoriš istinu, onda neće niko doći. Ali ako naprotiv... Nikad više. A ti ga daj ovamo, jer sam se od ove ludorije potpuno ugreo. E, slatko.
slatki moj Vaso. Hulja bio ako mi je išta od ovoga jasno. Jako se dobro sećam. Ti si mi pismo, gospođe Evici, predo i ja sam ga stavio u džep od šlaptoka i, ako se dobro sećam, ovde u desni... Pa evo pisma! Čuti, ako znaš šta je Bog! A, možete slobodno. Nećete nas tako lako prevariti. Nego, šta ćemo sa osuđenima? Pa oni će se uzeti, jer tako biva na kraju svake šaljive igre.